Nisu odvezli smeći, stara. Nisu, ne znam kad ide ti... Je spremna ti? Jes. Gdje ideš? U trgovinu. Što se zalizala? Pa ne znam. A? Malo da vežem kosu, nisam duga. Ručite. Ne mogu šnalu. Nemoj mi, hajmo. Znači tu čilamo na balkonu i ova kaže lijepo Sava. Idemo vrat flaše. Idemo vrat flaše. Imamo previše, ima 1, 2, 3, 4. Idemo ljudi vrat flašice i koliko je za para za to? 10 eura. 10. Sad ću ja reći koliko ljudi pišete do prije nešto radite. Znači ovdje ima 3,75, 2, to je 3, 6, ja kažem 12, ali ne znam koliko ima u torbi, ne znam ni ovo koliko ima, Amele sve pa ja kažem evo 12,5. Ja kažem 10 eura. Aj, a možda zbroja. Nisam brojala. Ko će biti. Nisam, a kažem da ima 10 sigurno. Ajde, idemo. Ajde. Što si sfurala? Crna mačka pređi put. I znaš šta to znači? Da neće biti automat za vraćanje flaša vedice. Gdje, bit će. Jasno. Vidi, oni imaju bazin. Moramo uskočiti kod njih. Sjeća ljudi, nije daleko. Ova Edeka. Sad pljun 3 put, gdje je prešla? A to nije istina s crnom mačkom. Pišite ljudi, ali to je istina. A dobro, meni su moji govorili, kaže kad ti mačka pređe put, to bilo koja, kao moraš pljun 3 puta. Kao da... Poboljevci, okreni se 3 puta ako se. Možda hoćemo prolaz pored pufnice? Juj, možemo! Vidimo pufnice, možda vani. Ništa. A znaš gdje smo još vidjeli mačke? Se sjećaš takvu sličnu pufnicu? Da, možda i to ono. U Flamingosu. Nije, onaj gdje su Flamingosi siva. Ali radi sutra Flamingosi? Sutra su, možda radi. A već Pa i danas radi Flamingosi. Dokad? Ne znam. Možda ćemo opet, nismo nikak bili u tom parku. Jesmo? Jednom. Pa jednom. Pa otad nismo nikako. Ja ljudi, vidite ovo, ja sam bio na lopti, sad ću vam pokazati. Gdje je ono? Možda ja. Pao sam onaj, kak se zove? Skršio se. A i onaj momak se skršio. Ko je kriv, on ili ja? Ne znam, ja sam vidjela, pošto sam ja šetala, nisam mogla stajati, izujelali su me komarci. Tako da sam morala hodati, sam vidjela da je on bio na podoti i preko njega. Pa ja ne znam ko je kriv. Ja ne znam, iskreno. Ne znam, nije, ali njemu je ruka nastradala. Da, lakat je. A meni noga. Nemam pojma ko je kriv. Ali ne, inače igrate agresivno, mislim, ne igrate sada agresivno, ali eto... Ali druže, gdje će on na Rusiju goli ruku? A gdješ ti on? On mršao ko grana, a ti ko... Pa gdje ide? Gdješ ti? Gdje će on? Ti ko Međed. Pa sam ja kriv što on krene na mene? Nisam iskreno, ne mogu reći 100% ko je kriv, jer ne znam. Lopta je bila kod mene, ja sam gurnuo, ja krenuo trčati i on sa onim svojim pritkama se upetljio. Onaj ljubiča se Drejsa što je isto dobro igrao. Da. On je isto dobro, skršio se, boga mi dobro. Sam, da, ja ne znam kako uspio sam. Pa dobro, zašto dobro igra. Ajde, evo ga, još malo pa smo stigli. Da. DNR ne radi, stara, evo sad su ovi dječaci krenuli, ne radi. Evo me zatvoreno. Sutra ako budemo mislići moramo ranije, a? Ne radi. Dobro je, ali ima muzika ovdje, sad ćemo na kraju s tim koliko smo dobili. Prešlo 10,5, koliko sam ja rekao, 11,5? 12. 10,75, ali nemaš više. Jesi prazni ulici? Jesam. Znači 10,75. Koliko je bilo? 10,75, ali sad? Da. Šta je to, banane? Banane. Koje? Dok krenu? Jel jesu banane? Jes, banane, čips. Ima još nešto. Na akciji 7 eura. Hoćeš? Nemam pojma. Inače je 10. Ima 20% gratis. Dobiješ i džaba, uzmaj. Da, daju džaba, stara. Ma uzmi, nes, gold, što? Nemoj. Vidiš, imaju i mlin, samo uspeš kafu. Daj, zabereš koju ćeš i samo... Daj, samo samenješ u gotivo, baš. Svaka čast, respekt. Velika Milka 2,29, stara.
Ris, akcija. Za piknik sutra. Pa koji ćemo uzeti? Misliš? A? Koji ćemo? Svejedno. Vidi ovo što sam vidio, ovaj barbecue. Šta je s tim, to ljuto? Ali nas nije ljuto, već vidiš kako je pakovan. Evo ima i chili i kren, isto barbecue. A taj je ljuti. Nije, to je slana, ovo je chili i kren. Nisam to jeo kad siđem sa dijete, na koju nisam krenuo da ću kupiti. Šta radiš, stara? Evo. Vadiš stvar. Evo, išli smo vrat flaše, šta smo rekli da ćemo kupiti? Rekli smo idemo samo vrat flaše kup vodi. I kup vodi. I samo to. Pa A mi kupili sa smo vodi. gatli i sa punim kesama. I sa svačim. Ali, ti iskupila, nisam ja. Sad ću, gdje stavila onaj što se kuva kava? Kuhal. Ne, ono što sam rekao da ću oprati. Termosicu. Da. Gdje stavila? Eto ti na prozor. Sad ću ti kaže Amela da se ne može oprati. Samo ti drljač. A? Ja ne drljačla. Ja ću drljač. Ovu. Peri sve, gledaj. Ja nemam još to puno. Evo još jedan ajer. Ima 2 era, ne znam sam. Sad ćeš vidjeti. Ja znam on, ali 10 puta postavio pitanje gdje je. Evo. Ne. Ne, Evo niko. ljudi. Termisca. Jeste mu gdje. Pogledajte kako je. Se vidi. Ali dobro, ovo nije Al ništa. kažu- Ali ovo ti sta... Ne, kažu voda pere sve. Samo obraz ne može oprati. Da, ali ti kažeš ovo prljavo. Ja kad nju odnesem znam, čisto to je- na posao, to će tako će je donijeti kuća opet. Pa znam prašno. Samo unutra je, kako se zove, uhvatila se karakunđula. Karakunđula. Jest, sad ćete vidjeti, sad ću platiti blic. Gledaj sad ovo. U druže ima i neki podstanari. Vidi ovo, majke. Opraćemo mi to, a? Aj, baš me zanima. Sad ćete vidjeti ljudi kad ja to operem. Evo ovako, gledajte. Prvo ću promučkat u jednoj vodi. Gledaj, hoćeš? Vrela. Da, gledajte sad ovo. Dobro to da riješi, da Ameli dokažemo da se može opriti. Evo ovako, vidi se i Amela i dobro. Znači, evo ti račun ovdje. Da. Ti tamo vidi. Gdje su nam zakine? Evo već se peri. A šta se uso? Da? Vodi. Znači, koliko nam je bilo flaša? Kaže da je bilo 10. 10,50. 10,75. 11,75. Flaša bila. Ne, flaša je bilo 10,50. Jel 10,70? Ima neki papir unutra. Nema, to je davno. Šta je ovaj momak radi, sad mi ja to ne znam. Gdje na krpna staje? Koja ti najskuplja stavka burgera? Najskuplja mi je stavka, kaže ovdje 7 eura. Šta? Kafa. Kafa. Najskuplja stavka. Onda dalje ide 3,48, to ti je euro 74 puta 2, fant voda. Znači 3 vode smo uzeli. Da. A druga voda ti je 3 eura. Pa što nešto misliš da prokuvam vodu i ubacim ovdje? Može. Ali ne. Pusti vrelu vodu. Vrelu. Da, i? I uspi u to. Wow, pa mogu prokuvat vodu. Pa možeš i prokuvat. Ne. Sad ću. I što ima još? Znači imamo flaše 3,48, pa onda druga tura 3 i plus, znači jedan je fant euro 74, drugi je fant euro i pol. Kako sam ja ovo kuvalo otpravio, nigdje nije. Pa znam, pa zašto stavio siće? Stavio sam A ja sam siće uzela sa 25% ovoga, kako se zove? Sjeline, šta? Da. I onda sa 3 eura prelazimo na 2,29. To je Koliko sir. 9 burgeri, koliko nam je naplatio? 3,95, evo piše. Piše tamo... Kolu splatio euro 11. Euro 11 kula. Zihra litra i pol.
Plus fan 25. Trčiš po još jedan karton. Pa trebao se uzeti karton za... Možda na akciji nisam vidio, ali mi je inače takav. Ne znam. Euro 11. Tu džaba. Soseve si platio, euro, isto 11. Ovo je euro 59, meniza. Ovaj barbecue euro 11. Ovaj Papa John's euro 11. Ajaran 65 centima. Nije. Nego? Jedan ajran ti je euro 29. Viš, zeznula nas je. A? A tu što piše 0,65, to nije to. Ono nije dobro kucalo. Vid ajran, Da. 0,50, Da. 0,5, euro 29, plus fan 25. Aj fan naplaću na Ajaran. I on se vraća. Pa to je dobro je. A ja, i ovo sam isto na sad gledati. I uzeli smo ovo, pa ću... Evo što nismo uzeli, iceberg. Za burger. A sutra ćemo. I uzeli smo ovo. Da, i to je na stavku. To sam I to rekla. smo uzeli burger. Sad ćemo vidjeti hoće li dobro uspjeti oprati onaj... Kako se zove ono? I da pije na poslu, ne za Gold. Neće više onaj iz aparata pit kod njih. Ali nekad računaš, gledaj sad ovo. Nije da nešto škrtari. Ja potpijem na poslu 2-3 kafe recimo. U prosjeku neke 2, jel tako? Da, 2. To je euro. da. 50 centi jedno. Da. Aj nek euro. Euro ja, euro ti, to je 2 eura dnevno. 10 dana, 20 eura. Pa ja za 20 eura mogu uzeti... Ne, 20 dana, 400 eura, jel tako? A kafa ona što mi pijemo 5 eura. 5, 10, 15, 20. 25, 30, 35, 400. 8 onih kafa možemo uzeti, a nama jedna kafa bude... 20 dana. Ja i ti sami kad pijemo 20 dana. Znači ti izračunaj mi što dadnemo recimo za 10 dana, ovako bi dali za godinu. Da, pa onu kafu smo uzeli prije 3 nedlje. Da, kad smo došli. Da. Još svi pijemo. I još svi pijemo. Da, još nije otišlo. I još ima vodka u onome. A sad će reći što dobro škrtaš. Sad ćemo tu probati. Sad ćemo skuvati na terasu. Nije da škrtarim, već realno kad začunaš neku cifru, kad se pokriješ na godišnjem nivou. Pa jest, skupo. Kužiš. Aj okej, nekad maš. Bolje za otići za 400 eura otići u grad u restoran, sjest pojest pot. Pa jest. Šta sam htjela? I mogli smo jedan dan otići do Mimi. Kad meni bude plat. I ovo mirše na naš kafu. Da vidim. A da uzeli smo ovu jer nismo nikako pili. Ne prokolam vode. Bismillah, jeste. Oooo. Miriši pravo. Trebali smo još jednu uzeti, ali sad ćemo se skuvati jednu. Ima sutra akcije. Evo već trunje, ovo skoro ispalo stari. Sam promučkaj, metni još sirčica. Ovo ću prosuti. Metni sad sirće i vodi. I sad nek stoji to. Sirće. Ne, prvo ću promučkat sa vrelom vodom. Znaš. Pa svi može termosica pući. Čime? Sa vrelom vodom. Jer termosica pukne. Pa ona ti jest da ti drži toplotu. Eto budali. Kad mu moram još da budala. Ona je stara tu da drži toplotu. Meni se milion puta desilo da termosica pukne. Što lažeš, nismo nikad imali termosicu. Pa jesam ja imala termosicu kad je moja sestra bila mala. Fejka malo ljudi pusti. Dobro, fejka. Šalim se, ju što se primaš ko... Pa ja to ozbiljno kažem da termosica može put sama od Ali sebe. kako ću onda sipat vrelu kafu? Pa zato nećeš sipat vrelu, jel će ti vrelo biti? Sipaš da ti bude mlako i ona će ti držati temperaturu. Da. Sve ga moram učiti. Ni bebi se ne sipa vrela voda za mlijeko. Nego mlako. Jedno sprži se još. Moraš hlati onda mlijeko. Stan. A što mi curi sad? Curi zašto si nije zatvorio. Okreni čep. Okreni čep. Kako?
I smutav. Ne, nego mataj! Jesi se spržio? Ja sam vrala. Pa jesi okrenuo? Ne možeš okrenuti, curi. Ako ga ja okrenem. Ja, može. Nemoj mi pa podu. Pa ne može sad ne curi. Da, ne može. Ali meni će onda curtu Jesi siguran da ne može, da vidi? Pa ne curi, meni će onda Pa nema ništa. curtu torbu poći. Šta ne vidi? Sigurno da nije. Nemoj mi pa podu. A moram ovako krenuti jer je čak prljavi. A isplatio da sam kupio novu termoscu. Kad se bakćeš tim, eto bakćeš se. A ja volim tako. Voliš što ti igra s glupostima. Iskreno. Ste vidjeli ljudi, je 100 gluposti. O, spržio sam se. Sad se ja idem šišat. I da, uzeli smo miljke. 2 miljke, 2,29 ja znam. Uzeli smo Ja sam meni ovu. Meni ova. Da. A dobro, ide obično. I sutra... Dobro, malo ću čapnuti jedan red od njega. Sutra ide klip ko će prije pojest milka čokoladu 220 grama. Ne, rekli smo to nam je za piknik. Rekli smo još... Ali moraš pojest čitavu. Jel da ostavim tu milku tačno kad prođe dijeta da je pojede? Ali da, moraš je držat na oko ovak da možeš gledati. Trebao sam kupiti 10 komada i ponijeti u gost. Ja. A? Ne. Bolje da kupimo, vidjela sam, imaju za 3 centi hrane za maci. Jel smijemo mi to prenijeti preko granice? Zašto ne bi smjeli? Jer da ostavim račun. Pa je. Ma ne gledaj oni kad ideš iz Njemačka, ne gledaj šta unosiš u Evropsku uniju, nije briga. Pišite ljudi ako znate kako to ide. Ja ću kupiti svojim mačkama, kupću im onu veliku ovako hranu i ono zašto kod nas ovdje jeftinije. I ponijet ćemo. Potnijet ću oni grickalica, onoga svega, oni gluposti za 30 centi, šta nije to, šta je 3 centi, ništa. Za 3 eura 10 komada. Da. Fino nakupujemo punu torbu, taman imamo 2 torbe, jedna torba malo sa stvarima i ovu punu torbu nosimo. Ma neću nos torbu ništa daleko, budem še odmah, šta ćem robe, imam robe kokoša. Pa dobro, ali opet ponesem sam ruksak, nič ni sendviče nos ručam tu večerom, šta je? I jedva čekam da dadnem to macama da jedelim kako će reagovati to. I onda snimamo reakcije bosanske mačke na njemačke hranu. Ja. Da. Ništa ljudi, idemo mi skuvat kafu, ja ću još se igrat oko onoga, probat oprat, a? Igram se, ja ću ovo sklonit, skuvat kafu, tamo da probam ovo i sješćemo. Evo moram te šišat i onda ćemo na terasu pit kafu i šišat, da. I live upalit. Ma već ćemo. Ali ne može live. Misliš da može ovaj internet podnijeti live? Ne. Pa čuj, treba probat. A probat ću na drugom onom kanalu Amela i Dobra jednom, vidit ću. Možda probam tamo live. Ako bude mogu internet dobro podnijeti, onda ćemo moći možda s nedeljom jednom prati live. Da. Bit ćemo. Idemo mi ljudi, kako se zove? Tako je, vi lajkujte, komentarite, zaprate kanal, podijelite video, znak podrške, a mi se vidimo u nekom novom videu. Ćao!